redateljku. Ona koja prva pošalje poruku na broj telefona 064 20 27 hiljada dobit će mesec dana besplatnih treninga. Izvolite. Dobro jutro, mi se već polako zagrevamo, krenule smo danas malo dinamičnije, pa idemo, počet ćemo sa jumping jackom, ajmo devojke, izdah gore, skok, spajamo gore ruke i raskorak. Dakle, ovo su neke malo dinamičnije vežbe koje troše više masti, to će nam trebati ovih dana sad pred praznike, obratite pažnju, koristit će vam. Idemo 4, 3, 2 i poslednji. Ostajemo ovde, gard, ruke napred i izdah, direkt. Hop, rotiramo kukove, ubacimo karlicu napred, puštamo ruku skroz ispred, brada na rame i idemo još 4, 3, 2, poslednji. Sad ćemo napraviti kombinaciju. Idemo, jack, 2, 3, 4, direkt, 2, 3, 4 i jack, 2, 3, 4, idemo direkt, 2, 3 i još jedno, hop, ajmo, 3, poslednji, direkt, 2, 3 i idemo dalje, ostaćemo u ovom stavu šire noge, direkt, ide u desnu stranu, može devojke, ajmo, hop, rotiramo noge, u iskorak, dole smo nisko, počučen, dakle rade i gluteus i zadnja loža i izdah u stranu. Ajmo, izdah. Pusti ruku skroz ispred, rotiraj stomak, zategnut, leđa ravna, još 4, 3, 2 i 1. Ajmo da ubacimo koji kik. Šire isto stopala, ruke u gard i idemo dole. Čučanj i kik. Dole i kik. Hop, guramo petom napred, ubacujemo karlicu ispred, ajmo, izdah. I još. Stegni gluteus, stegni stomak. I idemo još 4, 3, još 2 i poslednji. Još jedna vežba za vas danas. Šire isto stopala, opet idemo u čučanj, ruke su opet u gardu i idemo dole, direkt, direkt, gore, hop, i izdah. Idemo još, 2, hop, i gore, izdah. Idemo još, napred, izvuci ruku, stegni stomak, radi rame, grudi, idemo još. Eto, videli ste kako treba vežbati. Hvala devojkama iz fitness kluba Bojana. I evo za sam kraj